Pozdravljam vas svašta na nas sa jednom pričom. Vidim u komentarima, pisali ste me, jel ono stvarno na nas svećenik jeste, to je stvarno prota. Kod Nane je bio, kod njega sam čula jako mnogo priča. Sad ću vam jednu da ispričam. Bilo su mi jako poučne i zanimljive. Kaže, išao pustinjak na sabor vladika sa svojim saputnikom. A vi svi dobro znate ko je pustinjak, to je čovjek koji je odsutan od civilizacije, jel, samo se moli Bogu. I kad su putovali tim brodom, pogledao je i video je žensku kako, znači, razgolišenu i graz normalno, jel, u brodu skinuta. On je sago glavu i zaplako. Ovaj ga saputnik pita, zašto plačeš? A on je kaže, vidim anđelsko telo, a dušu u paklu njeni. I sad je ovaj shvatio to što je on rekao i čutali su. To je se pročulo, taj što je sa njim išao, on je to pričao, pitali su stvari zašto on plače. Onda taj saputnik je rekao, šta je rekao taj pustinjak. I to je došlo do te devojke, te glasine. Kad je prošao, znači, taj sabor, devojka je čekala ispred toga hrama i kleknula je na noge tome pustinjaku čovjeku, to jest pobožnom čovjeku. A on je rekao joj, šta je, što si kleknula, ustani. Kako ja mogu da spasim svoju dušu? On je odgovorio, možeš. Kaže, ja bi da idem s tobom, kaže, sa mnom ne. Ali kako će da spasim onda svoju dušu? Lepo, jedino možeš, kaže, otići i manastir i moliti se Gospodu Bogu. To ti samo mogu da kažem. I ona je od toga dana, ta lepotica, shvatila zašto bi moju lepotu ja pokazivala drugima. Otišla je, znači, u manastir i molila se Bogu. Shvatila je šta je čovjek, zašto je čovjek pustio suze. Pozdrav vas, vaša Nana, ako vam se ova priča sviđa, ispričajte mi. Jako puno priča imam, puno lepije za vas od ovoga sveštenika, to je sprote koji je Nanu vašu posjetio. Ljubim vas, pozdravljam vas, pišite.